Ogmandino, najveći trgovac na svetu. Drugi deo, kraj priče. Napustivši Marinu kuću, obojica su ćutali zadubljeni u vlastite misli. A onda, pošto su stigli do glavnog druma, Sergiju zastade i okrenu se svom prijatelju. Duboko sam ti zahvalan što si mi danas pravio društvo. Nemoj mi to ni pominjati, usprotivi se veliki trgovac držeći vreću sa Isusovom odorom. Ja sam taj čije srce ispunjeno najvećom zahvalnošću. Jesi li umoran? Hafid odmahnu glavom. Da li te očekuju da se brzo vratiš do onih tvojih elegantnih kola? Ne, rekao sam Erazmusu da ću možda biti odsutan čitavog dana. Galenus i on mora da su zabavljeni pregledom računa i podmirivanja svih naših obaveza posle sinoćnjeg govora. Sergiju se okrenu, pokazujući rukom u vis prema jednom strmom obronku koji se uzdizao nedaleko od druma s njihove desne strane. Kako mi rekoše, ovo je najviše brdo kod Nazareta. Vidiš li ono veliko smokvino drvo na samom vrhu? Hafid obema rukama zakloni sunce. Da, vidim. Misliš li da bi uz moju malu pomoć to tvoje staro telo moglo podneti uspon do tamo gore? Rimska nadmenost kao da nikada ne iščezava, progunđa Hafid. Ukoliko si ti u stanju da se popneš, siguran sam da i ja to mogu, i to bez ikakve pomoći. Ali zbog čega bih se trudio da sebi krčim put kroz polja čička i gomila kamenja, da bih napokon seo pod jedno bedno, divlje smokvino drvo? Pogotovo kad tamo u Damasku imam nekoliko smokvinih gajeva i sa ranim i sa okasnelim plodovima. Sergiju se široko osmehnu, ali ne i ovakvo drvo, moćni trgovče. Juče, pošto sam je posetio u njenoj kući, Marija me dopratila do kladenca i kada smo stigli do ovog mesta, pogledala je put onog samotnog drveta i rekla mi da je još od svojih najmlađih dana Isus redovno tamo odlazio kada god bi poželeo da bude sam. Vidiš s naše desne strane stazu koja vodi do samog vrha. Otišao bih tamo još juče, ali kada sam se rastajao s Marijom, sunce je već bilo na zalasku. Pored toga nisam želeo da propustim tvoju besedu. Da li bi želeo da se sada obojica tamo popnemo? Kako mi rekoše, već sam pogled s vrha na okolinu zaslužuje svaki trud da se čovek tamo uspne. Vodi me, uzviknu Hafid, zabacujući kožnu vreću na leđa i krećući za Sergijusom. Obojica su teško disala i obilno se znojila kad napokon stigoše do vrha. Na njemu nije bilo nikakve vegetacije ukoliko se izuzmu smokvino drvo i sitni pramičci mahovine koji su delimično prekrivali sivkasto stenje. Hafid odloži svoju vreću, naslonivši je na drvo, onda spusti svoje umorno telo na glatku površinu jedne stene, neposredno pokraj Sergijusa. Podno njihovih nogu u daljini pružali su se Nazaret sa svojim raštrkanim kućicama od belog krečnjaka, zeleni lugovi i zagasito smeđi vrtovi. Uzan put delio je gradić na dva gotovo podjednaka dela. U južnom pravcu put je vodio ka Jerusalimu, a u severnom ka Damasku. Hafid klimnu glavom i nasmeši se kada mu Sergijus pokaza na sićušne prilike koje su se i dalje tiskale oko kladenca. Prema zapadu protezala se planina Karmel i iza nje mogli su vidjeti magličasta isparenja što su se dizala od voda Mediterana. Oba čoveka lagano se okrenuše napolo otvorenih usta u divljenju, dok su posmatrali široku udolinu Jezdralona, planinu Tavor, tamna brdašca Samarije i zamagljene planine Gileade. Galilejsko jezero odbljeskivalo je na istoku, dok daleko na jugu dolina Jordana kao da im je pred očima menjala boje. Blag povetarac šuško je ogromnim listovima prastare smokve iznad njihovih glava, dok je na kobaltnom nebu bez oblačka lagano kružio neki usamljeni orao, nepokretnih ali široko raspetih krila. Hafid prvi naruši neobičnu tišinu tog brda, ali reči koje su mu sišle s usana bile su izgovorene tako sporo da se činilo kao da se nalazi u transu. Premda sam poživeo već toliko godina, siguran sam da još nikada nisam bio na ovolikoj visini sagledavajući toliki svet pred sobom. Lako je shvatiti zbog čega Isus tako često dolazi ovamo. Sve brige i probleme čovek ostavlja za sobom tamo dole, dodade on, pokazujući prema gradiću. I ukoliko Bog postoji, izvesno je da bi na ovoj visini neuporedivo lakše s njim opštio. Sergijus pokaza daleko prema severu, prema veličanstvenoj snežnoj kresti planine Hermon. Bila je udaljena 2 dana putovanja, a ipak je vladala čitavim obzorjem.
Jednom davno Bog se na toj planini obratio Isusu. Na Hermonu? Imaš li ikakvog dokaza za to? Trojica najbližih Isusovih apostola bili su takođe prisutni. I šta je Bog pri tom rekao? On je moj voljeni sin, slušajte ga. I to je bilo sve? Da, to je bilo sve, potvrdi Sergijus i nasmeši se. I spreman si da poveruješ u reč te trojice apostola. Taman toliko da sam odlučio da na vrhu planine podignem jednu kućicu, što sam god mogao bliže mestu gde se po toj trojici čuo glad gospodnji. Smestio sam na tom mestu podosta hrane i iznajmio kuće pazitelja koji tamo živi tokom čitave godine i pokušavam da tamo svakog leta provedem najmanje 2 nedelje. Bezbroj sam puta bio u iskušenju da te pozovem da sa mnom podeliš neobičan mir i spokoj tog mesta, ali znajući da si se posle povukao posle gubitka Liše, nisam želeo da ti smetam. Ipak bio bih silno počastvovan kada bi sada prihvatio moj poziv da mi budeš gost tamo. Povedi i Erazmusa. Ostanite, molim vas, na tom blagoslovenom mestu koliko god usktednete. Pre nego što se rastanemo, nacrtaću vam kartu kako biste mogli lako da pronađete moje prebivalište. Nalazi se na manje od 1 dana puta od tvoje palate u Damasku. A da li se na tom uzvišenom mestu Bog i tebi ikada obratio? Nije, ali obično razgovaram s njim sve vreme dok sam tamo. Hafid uzdahnu i zavrte glavom, podižući kožnu vreću sa Isusovom haljinom visoko iznad glave. Sa svom tom ljubavlju i verom koje nosiš u sebi, ova bi odora, Sergijuse, trebalo da bude u tvom, a ne u mom posedu. A ne, odgovori Sergijus, podižući ruke kao da se brani. Isusova mati veoma je dobro znala šta čini. Haljina je sada u najboljim mogućim rukama. To je Božja volja. Hafid ustade i podbuči se rukama. Kada bi Bog poželao da mi se obrati, šta misliš, Sergijuse, šta bi mi rekao u vezi sa mojim novim pregnućem u koje sam se, s obzirom na svoje godine, možda i budalasto upustio? Sergijus ukrsti prste na rukama, zatvori oči i pognu glavu. Nekoliko trenutaka potom on ponovo otvori oči, pogleda Hafida i kada je progovorio, glas mu je odzvanjao većom dubinom nego obično. Nikada mi, veliki trgovče, ni na pamet ne bi palo da govorim u ime Božije. Ipak zamišljam da bi ti pre svega čestitao na odluci da napustiš život živog mrtvaca. Posvetiti ostatak dana, pružajući pomoć drugima, mudrim savetima i poukama uspehu, bez sumnje je dostojno svake hvale. Ipak, Hafid se okrenu i zagleda u svog prijatelja očekujući da ovaj nastavi. Ipak, ukoliko je tvoja sinoćna beseda bila nalik na one koje obično držiš i odlična sama po sebi, mislim da je potrebno još nešto pridodati. Onima koji dolaze da te čuju najčešće su dobro poznati i tvoji ugledi i tvoje veliko bogatstvo. I premda je moguće da sama tvoja pojava i sama beseda ostave na njih snažan utisak, postoji velika verovatnoća da ono što zboriš primaju zatvoreno uma koji im kazuje da nikad, baš nikad ne bi bili u stanju da postignu ono što si ti postigao. Ali kako da im otvoriš umove? Možeš to postići jedino ako učiniš da postanu svesni tvog bednog porekla, borbi što si ih vodio u mladosti i nedaća koje si morao prevazići kako bi ti se snovi obistinili. A kako da to postignem? Koristeći se najsnažnijim mogućim rečima da u njihovim umovima zazoveš prizore koje nikada neće moći da zaborave. Učini da ih zapahne smrad kamiljeg izmeta koji si nekad čistio. Dopusti im da dožive patnje tvog srca. Nagna ih, da ih more boli zbog neuspeha koje si trpeo u svojoj borbi za bolji život. Prinudi ih da posle tvojih govora odlaze razmišljajući. Ukoliko je Hafid bio u stanju da sve to postigne, uprko svojim bednim počecima, zbog čega bih se onda ja, koji imam toliko više, žalio zbog uslova pod kojima živim? I Hafide, budući da iskreno sumnjam da si tokom svojih beseda ikada pomenuo svoje nekadašnje boli i životne bitke, moguće je da u očima svoje publike deluješ kao osoba od kraljevske loze, rođena sa srebrnom kašičicom u ustima i uvek plivajući u bogatstvu i uspesima. Kako da neki mali trgovac ili seljak koji se povazdan bori da nešto hrane obezbedi za svoju porodicu, prihvati tvoju poruku kao vodiča u menjanju svog života nabolje, kad pojma nema da si se i ti nekad, kao on sada, suočavao s istim nedaćama i da si izašao kao pobednik. Sjajan savet, Sergijuse, svakako ću ga iskoristiti. Imaš li još neki?
Sergiju zausti da nešto kaže, ali spusti pogled i ne reče ništa. Molim te, stade ga ohrabrivati Hafid. Bliski smo kao da smo braća. Reci šta ti je na umu, pomozi mi. Imaš li još dovoljno blaga u svojoj riznici? Više nego što će Razmusu i meni ikada biti potrebno. I dan danas tamo u Damasku hranimo i odevamo na stotine ljudi. Tako sam i mislio. Postoji jedna poslovica, Hafide, toliko stara da joj se trag gubi u drevnoj prošlosti. Daš li čoveku ribu, zasitit ćeš ga za taj jedan dan. Ali naučiš li ga da sam lovi ribu, nahranit ćeš ga za čitav život. Hafid se spusti na kolena kraj Sergijusa i stavi mu ruku na rame. Nisam siguran na koji se način te tvoje mudre reči odnose na mene. Kao i svi besednici, ti naplaćuješ ulaznice za svoje govore. Ali na taj način oni kojima su tvoje poruke najpotrebnije nisu u mogućnosti da ih čuju, jer su odveć siromašni da bi sebi mogli priuštiti taj izdatak. To su isti oni ljudi koje ti i Erazmu sada hranite i odevate. Promenite to. Daj svom organizatoru Galenusu nedeljnu platu umjesto procenta. Daj mu i dovoljno novaca kako bi mogao da za tvoje govore zakupi najveće prostorije u svakom gradu. Naloži mu takođe da unajmi i plati koliko god meštana bude smatrao potrebnim da šire glas da će njihovom gradu u pohode doći najveći trgovac na svetu i da će im se obratiti besedom i u koje vreme, ali pre svega da će ulaz biti besplatan. Besplatan? Ali to će učiniti da Svetina nagrne naprosto da bi se zabavila ili utucala dan, bez i najmanje želje da nauči kako da preusmeri svoj život. U pravu si van svake sumnje. Mnogi umni ljudi drže se toga. Čovek u punoj meri ceni samo ono za šta mora da plati ili da uz muku odradi. Pa ipak, bez obzira na sve one u publici na koje ćeš najverovatnije samo traćiti vreme, pomisli samo koliko bi ti zadovoljstvo donelo saznanje da se u masi našao neki bedni kamilar ili neka ulična danguba koji će, zahvaljujući tvojim podukama, biti spremni da započnu novi život. Jasno mi je, dragi prijatelju, koliko silno želiš da promeniš svet na bolje, ali pri tom moraš na umu imati jednu stvar, jednu jedinu jednostavnu stvar, a to je ono što želiš možeš postići samo menjajući jednu po jednu osobu. Hafid se naže i čvrsto zagrli svog prijatelja. Hvala ti, i da mi se sam Bog ovde obratio, ne bi mogao iskazati to na lepši način.